Dragi moje, dragi moje, nije još kraj, naravno, dolazi onaj oficijalni deo koji traje. Sad će ovi momci malo da nas sviraju, jel može? Jedno kratko pitanje. Da li je bilo dobro? Pa i sad. Da li je bilo dobro? Tako je. Naravno, sve to ne bi bilo tako dobro. Da iza mene nisu ova četiri momka. Jel može jedan veliki aplauz, ne za mene? Folk House Band! E, sad ćemo redom. Evo ga ovaj mali ovdje što se sakrio iza stuba. Sedi i lupa. Ali lupa u... Dobro. Jel može jedan veliki aplauz? Bubnjevi za vas večeras. Miško! Za Miška, idemo dalje. Desno od mene. Klavijature. Marko! Biblioteka. Možda bude i desno ako se okrenem ovako desno, ako se okrenem ovako onda je levo. Znači ili desno ili levo, svejedno je. Ajmo je veliki aplauz. Gitara! Zoka! Ovo je bio ventilator. Opet levo od mene, a može i desno. Gospodin šef benda, on je glavni, naravno posle mene jer sam ja najglavniji. Ajmo šefe, ti si glavni zato što, šta? Imaš najveću glavu, normalno, da, tako je. Dragi moji, draga moje, ajmo je veliki aplauz, bas gitara, Mr. Freeze! Mr. Freeze!